ça mettrait mes spots à tuer pour ça dans le truc. Bježi, profesore! Kvariš na sliku! Evo, pet, ne diraj šipku! Ne diraj šipku! 3, 2, 1, kreni! Radi slobodno malo sporije! 6, 7, odlično. 8, 9, 10, 11, bravo. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Odmori par sekundi, tamo imamo 5, imamo 3, 2, 1, ajmo kreći. To. Ajmo približi se malo šipci. Odmorio ih 5 sekundi i krećeš. Ajmo, diš gore. Nema da žuriš toliko. Uz 2, ajmo. Ajmo, pomeri šipku. Bravo, jedan, ajmo. Dva, ajmo. Tri, bravo. Četiri. Pet. Mori par sekundi i krenu. Ajmo, ajmo, polako. Bravo. Pet, bravo. Malo sporije radi. Bravo, 70, ajmo. Ajde, ajde, ajde. Četiri, četvrta, ajmo još jedan. Ajmo odmori, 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 odmori i kreni.
3, 2, 1, ajmo. Drži! 20 sekundi. Ne smiješ dolazi, moraš spušti, moraš spušti. Ništa, batali, batali, batali. Deset kila teg, šipka 20. Deset kila teg.